Za ovo farbanje jaja potrebno su nam i kuvana i sveža jaja. Imam 10 belih i 10 običnih jaja i sad sam ja to njih malo razdvojila. Sipam vodu i nosim ova jaja da se kuvaju. Kuvate 5 minuta, ugasite vatru, ostavite još 5 minuta da odstoji i to vam je to. Za ova druga jaja sveža potrebna nam je ljuska crvenog i ljubičastog luka i ovako isjeckani beli papirići. Možete da koristite i samo jednu vrstu luka, tačnije ljuske od luka ukoliko nemate drugu. Papiriće ovako pravite i samo sad isjeckate makazama. Luk stisnemo i sad koliko se on sam izmrvi, koliko ne, isjeckat ćemo makazama. Ne morate nešto specijalno posebno da sitnite, dovoljno je ovako. I sad sve to malo ovako izmešamo zajedno i još pripremite ovako neke stare najlon čarape koje imate ili kupite do kolenice. Kažu može ovako da se koristi i ova osušena vlažna maramica ili gaza. Vlažne maramice ću probati, a gaze nemam, tako da taj deo ostavljam vama. Umočimo jaje ovako u vodu, pa ga izvadimo ovde u ove ljuskice. Sad, najlakše je sa ovim početkom. Samo ovako zgrabimo i jaje i ljuske. Uvrnemo, stavimo gumicu ili vežemo koncem ili nekim kanapčićem, šta ko ima. I sad ovako spustimo u neku šerpu staru. Uzmete sledeće jaje, opet ga pokvasite, ubacite u ljuskice, opet čarapa i gumica. Pošto ću ovde koristiti 3 boje, rasporedit ću jaja tako. Voda, op, da te zatrpamo. Kako sad? Ovako. Ubiće mi malo ljusaka koliko sam ja natrpala. I sad ovako. Kažu da je ovako dovoljno. Ajde da vidimo baš. Tamo ću ja da isprobam za vas, da vi ne morate da probavate, da se mučite i ako ne valja, odmah ćete znati kod mene. Tako. Pa vidi, možda ovo je netko loše. To fino. Sad, sledeće što radim je da uzmem ovu jednu boju za jaja, pa nju istresem. Pa onda uzmem drugu boju. Kažu može s jednom bojom. Ja se plašim da neće moći, pa odmah stavim 2. Tako radim svake godine i svaki put se dobro ofarba. A što sam zaboravila, sipam vode, to nema veze. Sipam sad vode. Evo ga ovako. Pa sipam sirće. Malo više od jednog čepa i dodam malo soli. I sad nosim to na vatru. 5 minuta kuvanja. Sad ću sve to da ponovim, ali sa drugom bojom. Kašikom namerno spuštam jaja i vadim da ne pokvasim ruke, jer ako pokvasim ruke onda će mi se ove ljuskice zalepiti za ruku, a ne za jaje. Taman dok ovih par jaja umotate, tamo će ona provriti i kuvati se lagano. Ovde ću da stavim plavu. Umesto plave možete ljubičasti kupus. Umesto zelene možete hibiskus. Pun čep sirćeta i malo soli. I sad nosimo na vatru. Kuvat ću ovako jaja na umerenoj vatri 5 minuta, a onda ću ih ostaviti 10 do 15 minuta da odstoje u ovoj vodi. Na ovaj način će nam se jaja fino skuvati, a sprečit ćemo da žumance ima onaj zeleni omotač. Uzivam i treću šerpu, možete da koristite neke stare i neke lončiće, šta god da imate. I sad stavljam treću boju
Ovdje imam samo jednu kesicu, pa tamo ćemo da vidimo i kako će da se ofarba od jedne kesice boje. Dodajem vodu, dodajem sirće, sol i nosim na vatru. Sljedeće farbanje nam je sa ovim skuvanim jajima i ovo farbanje je mnogo bolje za bela jaja. Zato sam više belih jaja iskuvala. I stavimo jednu kesicu boje, stavimo 2 kašike vrele vode, ajde sad to malo ovako promešamo, dodamo zatim jako malo sirćeta, par kapi samo ovako u ovaj čep, opet to malo promešamo i onda dodamo 1 kašiku ulja. Uzmemo jedno jaje, potrebne su nam rukavice, zaboravila sam reći. I sad ovo jaje umočimo u ovakvu boju. Tamo gdje se ulje zalepilo, tamo neće primiti boju. Na primjer, ovako. I sad ga izvadimo, evo tu. Ako radite sa drugom bojom, obavezno operite ruke. Sad ćemo drugu boju, crvenu. Sad ću da vidim koliko je dobra ova crvena boja. Obično su loše i to radim sa bojama za kolače. Da imamo sad kad stavimo plavu boju. Ova crvena, da, loša je. Pa ću staviti još jednu kesicu. Crvena je najbolja u prahu eterika, boja za kolače. Ona je skuplja od ove boje, ali je 3 puta efikasnija. To imate u jednom od videa, mislim da se zove mermerna jaja ili tako nešto. I ne mogu da pričam i da radim, teško je. Malo sirćeta, malo ulja, i jaje. Sad ćemo vidjeti koliko će ovo da uhvati boju. Da. Crvena boja loša. A dobro. Ostavit ću da se osuši, pa ću onda možda i umočiti u plavu, pa će biti lepše. Pošto nisam mnogo umazala ruke, sad ćemo ovako. Ćemo žuto, ćemo zeleno. Ajde žuto. Sad ćemo da mačemo jaje. Ovo žuto će još biti i baš lepo fino. Sad ću da probam u ovo plavo, ovo što nije belo. Da vidimo koliko će ta boja da se primi, da li će uopšte da se primi. Sad ću da stavim i zelenu boju. Ajmo. Sad ćemo i ovo jaje da stavimo sa strane. Uzet ću ja sad lepo ovo jaje. Žuta mi nekako lepo izgledalo. Dobro. Pa ću malo ovde. Pa ću malo ovde. Evo ga. Boja za kolače. Obična, najjeftinija. Neću čak staviti ni cijelu kesicu. Vrela voda. Malo sirćeta i kašičica ulja. Uzet ću jaje. Malo ću ovako promešati. I sad ću ga uvaljati u ovu boju. Već možete da vidite koliko je ova boja intenzivnija i jača od one prethodne crvene koju nisam htjela ni da koristim. Tako da znate, boja za kolače crvena je zakon. Evo ono žuto jaje koje nešto nije najbolje uspelo, tako da ćemo ga ofarbati dodatno u ovoj crvenoj boji i bit će mnogo lepše. Ovdje imam neke brown boje, jako malo, ali ću je iskoristiti. Koje ćemo? Evo ovo jaje što se najmanje ova zelena boja primila. Skoro pa nikako. Sad ćemo to malo u brown. Evo vidite koliko si je i brown dobra. Neka, mi na ovo lijepo žuto jaje. Šta da se radi?
Da vidimo šta nam nije lepo ispalo, pa ćemo sada ga obojamo. Evo, ovo nije ispalo nikakvo. Ali te moramo prvo obrisati. Ajde sad da vidimo i ljubičasto. Kad smo već tu. Ovo ljubičasto je ispalo više plavo nego plavo. Koja prelepost. Jujuju, što ste lijepi danas. Kada se jaja ohlade i osuše, malo ih premažite uljem. Stavite na ubrus na krpicu, nije bitno na čega ćete da stavite ulje. Samo premažite jaja. Pogledajte kako smo prelepa dobili.